pravrku džiricu, piloš, i ja. Naša tehnika koju radimo je kimura iz kaogarda, iz polugarda i variacije na tu temu, ajdemo prizvati. Prvo radimo, tu se nalazimo u polugardu, kad se nalazimo u polugardu, tu se uvijek s okrenom ka njemu, on naravno hoće da napravi kroz hejic, znači branim se ovdje, i u tom momentu kad kreće njegov, hvatam ruku, on krene pisto, ja krenem lagano preko njegove tricepsa, hvatam kimura, znači direktno, kad uradim pofu, uđem svoj lakat, uđem ispod i lagano završim kimura. Hajmo drugi ugao. Znači polugard, tu sam da radim situaciju da evo da mi respuci na leđa, hvata, uđem, ubacim, držim nogu zatvorim i lagano uradim kimura. Variacija na temu half guard, polu guard je kad pokušao da se odbrani, znači šta radim? Ista priča, polu guard, tu sam, krećem lagano, uhvatim i gledaj, ide na gore, prema što uradi, to je gledaj, to je gledaj, to je kimura, znači moram bukvalno da, šta radim? Hit escape, idem preko glave, dolazim na kuk. Sa kukom radim telom, izlačim ruku, gle. Čim izlađe ruka, prebacim nogu na glavu. Noga je zatvorena. I lagano radim kimura. Idemo još jednom. Znači variacije. Polugard, tu sam, radim, uđem. Brani se, znači šta radim? Hip escape, noga na kuk. Telom izlađem, iščupam ruku. Blokiram na dole, blokiram na nogu. I lagano uradim kimura. Variacija kimura iz polugarda. Tehnika nedelje. Miloš Radjev Blagić, Rio Grepe klub. Oni sad vrbas. Respekt.